akcija ekipe Hrvatske, Kramarić tamo, Kramarić lopta u sredinu, vole, Perišića, stativa, nije se mogao. Kako je Andrej Kramarić kasno podigao loptu za Perišića, Perišić je šutirao, goma se nije pomakao to što stativu, nije se goma pomakao, nije imao ni izgleda odavde, to odbrani golman, ali nije imao ni sreće. Ivan Perišić potlapo za stativu i završila ovu golautu.